pamtim ne samo da se dolazim sasvim redovno ovde u Dom kulture, nego prošli smo i pored tvrđave na ulazu u grad i tu sam pre nekoliko godina bio sa isto, mislim, pre dve godine sa Decom naših muzičara. Da, Sniženje fest. Da. Da, da, fenomenalno. Tako da, mislim, grad stvarno otvara milion nekih novih operacija i akcija za nas. Vrlo se radujem i baš mi je drago. Raspitao sam se ovde sva što dešava. Pozorišna produkcija funkcioniše, ima nekih novosti i baš mi je drago, stvarno najem. Pa fantastično je mesto i ne znamo sad kad smo ja sam igrao i na jednoj i na drugoj strani. Mislim, fantastično je apsolutno da postoji, zapravo to nigde u zemlji ne postoji kao mogućnost. I onda nam je palo napred, da smo pre predstave krenuli da razmaštavamo šta bi moglo da se igra istovremeno za jednu i drugu stranu, pa smo rekli da je bio neki box match, da su bili neki koncerti i tako dalje, ali bi možda u perspektivi to kao idejica, pošto je to je zapravo idealno mesto za glumca, glumac voli da je u sredini, da zapravo bude okružen publiku sa svih strana, to je kao Šekspirovo doba, odnosno ono svetlo doba Glob teatra. Svi su stajali, glumac je imao centralnu poziciju, svi su bili okolo, tako da, kao neka idejica, ali izvesno, što ste rekli, toliko ljudi večeras na ovoj velikoj sceni i tako jedna koncentrisana reakcija za ovu našu melodramu, baš nam je čast i zadovoljstvo. Pa, baš kad razmišljam o tome, komad je napisan pre 10 godina, a ispostavlja se da je iz dana u dan sve aktuelniji i to je vjerojatno dokaz jedan od parametara da komad postaje sve značajniji, odnosno da sve više se povezuje sa događajima. Mi u ovom nazovi kapitalizmu, ili kako bi se već nazvao ovaj sistem, pogotovo umetnici su stalno u nekoj neverovatnoj utrci i te okolnosti koje postoje oko naših života, ne samo glumaca, nego svih umetnika, mislim ostalom i za sve ljude koji se bave različitim poslovima, su sve teži i teži i onda je ta borba nekako kao da se živi normalno, negde sve tragikomičnija. I jeste dokaz upravo da je Mirjana Mojsilović-Bobić koja je napisala ovaj komad majstor ovog žanra i da to što je iz dana u dan to sve postaje aktuelnije, to jest taj politički kontekst ili dnevno politički kontekst je dokaz da je to stvarno izvredan komad, pored ovog melodramskog, zato što je ona zapravo majstor melodrame. Ali ovo što ste pomenuli, to šta sve glumci danas moraju da čine da bi preživeli, koliko opstaje onda to pitanje koje nas uvijek čeka posle predstave ili u toku dana, e glumac, da li si to baš treba da uradiš, da li je ovo odgovarajuće, šta planiraš da radiš, to su stalna pitanja koje naravno postoje u ovom komadu koji su večeras ljudi videli, nagradili aplauzom. Mene ništa ne boli, ja sam mene lično, ali razumijem šta pitate i pokušavam da moj, ne znam, sad da li je to povezano sa tim genetskim nasleđem ili sa, ne znam, trenutkom kad sam rođen ili kako sam vaspitan, gde sam odrastao, meni je svaka vrsta kreativne borbe samo podstiče nanovo iznova i pokušavam kolegama koje vidim da su u nekom depresivnom trenutku ili u nekoj malodušnosti da ih podstaknem da istražuju. Mislim da je drama, bez obzira da li ste glumac, dramaturg, pozorišni producent, reditelj, nevjerovatan jedan predmet, jedna nevjerovatna umetnost i na neki način edukativna nauka koja se da primeniti na milion strana, odnosno te akcije. Mogućnost da se napravi nova pozorišna predstava je ono, nas petoro se dogovorimo, odaberemo odgovarajući komad i počinjemo da radimo. Ali ono što jeste stvarno problematično i na što smo pozvani da ukazujemo i kroz predstave i ovako, zahvaljujući vama i kroz medije, da jednostavno država mora da bude svesna da ulaže istorijski minimalni iznos na kulturu, mislim istorijski ne u podneblju, nego u istoriji Evrope. Dakle, mi imamo, nazovi, onih 0,76 od kojih procenata godišnjih za kulturu, od kojih 2/3 ide na Ministarstvo informisanja, tako da je za kulturu ostaje 0,26, što je blizu nuli, odnosno potpuno je neverovatno da se večeras dešava ovde festival, odnosno da se prave nove predstave diljem Srbije i to su sve, mislim, majstorni ljudi koji uspevaju bez ičega da naprave ovakvu neku svečanost i da se slavi pozorišna umetnost. Prema tome, ljude
tišti i osjećaju se zapravo na neki način potlačeni što nemaju dovoljno pažnje od strane države. Država mora to da ono, pomnoži sa 10, jer će se onda i rešiti niz problema. I nasilja, niza problema u naciji, deca će više biti angažovana i zainteresovana se bave time. Vrednosni sistem jednostavno mora na neki način opet da počne da se uspostavlja.